Gradu. Takođe je rekao da si otvorila, mislim, neki profil Beboni 2023 ili tako nešto, da si mu pisala sa lažnog profila. Da li si to učinila i ako jesi, zbog čega? Ako nisi, otkud te priča? Ja sam zatečena da ako nisam gledala emisije kada je Zola bio gost emisije Narod pita, zaista ne bih da komentarišem, neka bude sve onako kako je on rekao, ako mu je tako lakše. Ali čekaj, kako sada neka se bude, kako je on rekao, kad on kaže da ga uhodiš i dalje, da ga proganjaš na društvenim mrežama, ti tvrdiš da to nisi radio, ali sada kao neka bude tako? Da li je tako ili nije? Da li si išla u etno selo sa bebicom u trenutku kada je tamo Zola bio sa Slađom? On, Darko, može da kaže šta god hoće i ima pravo na to. Ja mogu da kažem... Naravno, i meni je zadovoljstvo što sada možemo da čujemo i tvoju stranu priče, da bismo imali i obe strane. Naravno, a ko veruje? Neko će verovati njemu, neko meni. Ja zaista nemam nameru da se prepucavam sa DJ Zolom. Ja smatram da sam mu dosta dala na značaju i da nema potrebe više da podcenjujem sebe i da trošim svoje vreme pričajući o njemu. Ja sam voljna da tebi rado odgovorim na pitanja i reći ću ne, to nije tačno i stavit ću tačku. Je li na ovaj način stavljaš tačku na tu priču zato što te možda boli kada se o tome govori? Da li ti je Zola i dalje neka možda bolna tema ili što bi narod rekao rak rana? Darko, iskreno, moram izvini na prostakluku, boli me dupe za njega. Iskreno da ti kažem, pošto kažeš boli me nešto, ne boli me apsolutno ništa, ne interesuje me, ne pričam mi se o njemu, niti želim, niti jednostavno na pomen njegovog imena mi se povraća. Pa ako želiš da povraćam ovde u emisiji, ja mogu da pričam o njemu, nije nikakav problem. Još on tamo sad jela, ceo da ništa nisam jela, operisan mi je želudac i malo više sam pojela. Daći ti probiotik? Ne, tako da mogu da se ispovraćam. Muka mi je zaista od te teme, od te priče, koga više zanimaju, Zola i Miljana? Pa kako koga? Nikoga. Zola i Miljana, nikoga. Sve to zanima. Pa to je davno ispričana priča koga nikoga ne interesuje. I sve je pokazano, nema šta apsolutno više da se... Ne, okej, ja sam ne pričam o vama kao ljubavnom paru, niti smatram da ne pomisliš pogrešno da treba da budete zajedno, da se pomirite. Uopšte ne pričamo sad o tome, pričamo samo vi sada niste zajedno, niste ljubavni par, ti si sa Nenadom već izvesno vreme u vezi, pričat ćemo o tome koliko je to stabilno, da li i kako vama tu ide na tom polju. Ovde sada pričamo o tome da li ti Zola kao bivši partneri, kao dve zaraćene strane, jedno drugom na neki način pravite probleme sada na polju. Ako on kaže da mu ja pravim probleme, vi imate pravo da mu verujete. Ja kažem da apsolutno niti sam bila u etno selo, niti ga proganjam, niti mu pišem sa lažnih profila, niti me to interesuje, tako da šta drugo da ti kažem. Takođe, pošto o Zoli ne želiš i nerado govoriš, možda ćeš negde raspoloženije odgovarati na pitanja o Slađi Pošelini Blindi, Lazić, Užičkoj stani. Ona je takođe tebe optužila da si joj pretila putem društvenih mreža na Instagramu, tačnije, takođe sa lažnog profila. Kako komentarišeš te navode? Dobro, bitno je da ona zna da sam ja sa lažnog profila. Da li misliš da je ona jedna od onih ljudi za drugara koji se kače na tebe, ne bi li možda dobili neki medijski publicitet ili si joj stvarno pretila pa ona, eto, je osetila potrebu da se požali? Darko, meni je smešno, ja ne mogu da verujem šta ti pričaš. Još mi kažeš da je ona, ne šta ti priča, nego ne mogu da verujem šta je devojka izjavila. Isto tako o Slađi Pošelini, Lazić, Užičkoj stani. Bože, ja mislim da je Stanija sramota. Izvini, Stanija. Što je, se izvinjavaš? Pa ja se izvinjavam što... U Slađino ili u svoje ime? U Slađino ime, da. I u svoje ime što ponavljam reči koje je izgovorila. Samo neka se drži Slađa Maja Marinković, svog idola. Ima mnogo što pametno da nauči od Maje. I... Završila bih diskusiju. Kakva ja, kakav lažan profil, niti znam kako je upisana na Instagramu, niti imam potrebu da je pretim, niti imam razloga, niti me interesuje. Ja sam čula, da, neko mi poslao
pošto ljudi na Instagramu šalju snimke, skoro mi je poslao neko kao slađen otac, što je pričao Zoli kako ga je hvalio, pa je posle promenio mišljenje o njemu. Slađen otac promenio mišljenje? Da, da, pa mi, pa mi je napisao sve dolazi na Marine reči. On ga je hvalio, pa evo sada ne može očima da ga gleda. To sam videla. Niti me Darko interesuje slađa, niti me interesuje Zola, niti me interesuju za drugari. Jedino što znam da su matura i Anita, da je Anita sada Tomić i da su okončale, to jeste ne okončale, nego započele, da su sada u braku. To sam ispratila, to mi je zanimljivo bilo. Inače, da, ovo, ja nisam ni znala da su slađa i Zola bilo u vezi. Kunem ti se, Darko, nisam gledala. Pa to je neka veza... Mikice, kako to da ukarakterišemo, ja Ivane? Da, vrlo čudna. Veza, što bi rekla, kako je to... Bez veze, ne, ne, što bi rekla veza, Žana. Da, to sam te veze, bez veze. Pa nešto da, te hoće, te neće, pa Zola je nešto zamerio, onda ona kao... Zola je zamerio Slađi to što Slađa po svaku cenu želi da se dočepa medija i medijskog prostora. Tako je, i nije verovala. Nije, tako je, da, prijalo što se ona stalno snima izazovno u izlasku, da, zato što je to najbitnije i tako dalje. I Zola je ovde u emisiji zapravo Narod pita Slađu odjavio bukvalno i rekao je da devojka takva ne može da bude njegova devojka i da mora mnogo, mnogo, mnogo ona stvari da promeni, da radi na sebi, da bi uopšte bila dostojna da stane pored Zole. U svojstvu njegove devojke, naravno. To, ali zašto bi to slikanje i snimanje, ne znam, njemu, ako je već, jer znam, toliko je ozbiljno pričao njoj, čak i pozivi, sećaš se u Derventu da odmah posle ide. Da, Slađa rekao da želi da mu rodi dete. Da, da će da ide. Sećate se priče da će da ide, to toliko ozbiljno. Sad, ne znam, malo mi je to čudno zašto bi mu smetalo bilo kakvo snimanje i slikanje. I Slađa se iščuđavala isto. Da i ja isto, evo sada, ali eto, ja tu će Ivan da kaže. Ja ću iskreno reći da je to bila fake veza, presmiješna, naravno da ne idu jedno uz drugo. Da ko to uz koga više ne ide ili kako bi to prokomentali? Niti je Slađa Zolin tip, niti je Slađin Zola tip. Slađa znamo šta voli. Šta? Avione, kamione, kako je rekla da se zove onaj njen? Sultan. Sultan. Da, ne, sad ima novog. Sultana više nema, sad ima Viteza. E pa super, Viteza, uglavnom on voli bogataša, neki lak život. Čekaj, ti hoćeš da kažeš da ona sponzoruše? Ili hoćeš da kažeš da Zola nema avione? Ili da Zola nema avione? Sama rekla za sebe, pa smatram da Zola nema, ali jeste on šarmantan, duhovit. Ipak ja nekako Zolu uvijek vidim pored Miljane. Zašto? Ne znam, navikao sam na njih. Zato mi nije drago što ga Miljana, da kažem, sad u neku ruku pljuje. Imali su šta su imali, to je tvoja prošlost, ti sad imaš Nenada, ok, čestitam ti na tome i nadam se da ćete uspjeti. Ali mislim da je to samo bilo zbog realitije. I naravno da nisu uspjeli, to je za očekivati. A i mnogi parovi će uskoro vjerovatno raskinuti, samo se čeka da završi Narod pita. Misliš da je to? Da, tako je. Poenta priče. Tako je. Miljana, da li tebi Zola i Slađa idu jedno uz drugo? Nisam razmišljala o tome. Evo idealne prilike. Ako se Zola i Slađa sviđa, meni je još lepše. Da. Kako generalno mišljenje ti imaš o Slađi i Lazić, Blindi i Poršelini, izuzev te priče sa Zola? Nema mišljenja, apsolutno nisam proučavala totalno. Nebitan lik ni za reality, ni... Kako nebitan lik za reality? Ona kaže da je reality zvezda. I, na primjer, Slađa je rekla u ovoj emisiji da ona Ivanu Marinkoviću uopšte ne želi da ga komentariše, da mu ne bi davala kadar i da mu ne bi davala na značaj, da mu ne bi pružila marketing. Ja mogu reći samo u vezi Slađe da me ona razočarala, da mi se pravila tamo kao prijatelja, da me ogovarala po svim ćoškovima. A to isto tako ima Marinković. Vidio sam klipove kad sam izašao, tako da sa Slađom sam prekinuo svaku komunikaciju i naravno da se nećemo čuti. A tebe Miljana Maja odgovarala? Moram... Ne, ne, ona je Slađa non stop ugovarala Maju, a... Slađa Maju? Da. I non stop u zadruzi i Maja potajno u dubini duše zna da je Slađa nije pravi prijatelj, ali očigledno su se... Zbog čega su onda zajedno? Pa našla, otkud znam, našla se, provode vreme zajedno. Mislim da nije iskreno prijateljstvo. Da li bi ti provodila vreme sa nekim ili bilo ko od vas, sa nekim za koga znaš da to govara i da možda nema baš lepo mišljenje o tebi i da ti se smeška i folira se i predstavlja to na potpuno drugačiji način, a kao super smo? Ja ne bih. Na Maji je možda gubi vreme devojka, možda nije imala s kim da ode, gde je otišla. Na Zlatibor, kažeš, ili na moj? U Budvu. Posle Zlatibora Budva. Dobro.
možda nije mogla s kim, pa ajde, ono, daj šta daš, ono, da mi neko pravi društvo, tako da preveram da je to. Nije, Miljana, nisam samo ova veza Bilala i ovaj Maje. Tu su se udaljile. Da, tu su se stvarno udaljile. One su stvarno nije nikad, ja bar ne znam, eto, možda ti što si dobio te snimke, ali ja ne znam stvarno da je Maja odgovarala slađu ili slađa. Bar da sam ja čuo, ali ona od stvarno starta, što kaže Miljana, njoj je Maja idol i ona to nije nikad krila. E sad, posle ovog raskida, stvarno su zajedno, vidim da se provodi to. Ne verim da bi Maja trpela slađu, znaš, tako je ona ne odgovara. Ja sam dobio snimke gdje je slađa ugovarala mene, a ne Maja. Razumeo sam te ja, razumeo sam te ja. Tebe, ti si bio dobar jedno vrijeme sa njom. Rekla ona za mene nešto, Zorica je navukla i Neca da kaže to isto za mene. Da sam kvaran. Uspela je, izvini Mikice, uspela je slađa u životu. Ipak ima prilike da provodi vreme sa svojim idolom. Jeste. Majo. Dobro, ona to nije krila, to hoću da kažem. Dobro je rekla mi jedan. Ona od prvog dana rekla da je... Tako da je uspela u životu. Ona je rekla ovde u studiju više puta da je ostvarila životni san. Tako je. Želi po svaku cijenu da bude popularna, da bude poznata starleta, zna da će uz Maju... Ali ona to voli, Dragiću. Jeste. Maja, ona to nije sad... E, ali ja više poštujem to nego što se hvale tamo. Znaš, ono, neće ništa, nisu ni napolju, ni unutra. Ono da je uvijek od starta je takva blesava nasmena. Jeste, životom je, ono to voli i ne krije to. Druženje iskoristi, slađa se druži s Majom, prosto rečeno, da bi bila viđena, jer Maja je uvijek u centru pažnje i veliki pozdrav za Maju Marinkovića. Što se tiče Maje, Maja... očigledno izgubili prijateljice, dugo je u realitiju i onda nemam s kim bolje, s bilo kim, nego da idem sama, da. Saglasan sam sa Miljanom u potpunosti. Miljana, slađa, kada govori o sebi, često zna da nekako uzdigne sebe, ističući da ona, za razliku od drugih devojaka u zadruzi, nije se nikom dala u tom nekom smislu da nije imala odnose pred kamerama, zato što smatra da televizija nije mesto za takve stvari, da nije laka devojka. Da li ti, Miljana, misliš da je slađa Pošiljina Blinda moralnija od tebe, budući da si ti upražnjavala odnos u zadruzi, a ona ne? Zaista ne razmišljam o moralu slađe Pošaline Blinde, Lazić, Užičke Stanije iz Užica. Koji je idol Maja Marinković. Ako ona, ne ti me pitaš, ne smatra ona, svaki čast na tome što, samo to mogu da kažem, svaki čast na tome što nije imala seksualne odnose u realitiju i tako svaka devojka koja razmišlja o svojoj budućnosti bi trebala, što se toga tiče, da se ugleda na slađu Pošaljinu Blindu, Lazić iz Užica, Užičkom Stanijom, Majinim idolom, idolom Maje Marinković, tako da svaka je čast na tome što je ostala, što jednostavno to nije radila. Ne, tako je časna. Što to nije radila na televiziji, ispoštovala je svoju porodicu, prvenstveno sebe, na tome iskidam kapu i ako ćemo po tome da gledamo, jeste moralni od mene. Da li je ispala, ljudi su gledali 9 meseci, ona apsolutno nije spavala ni sa kim dok sam ja to radila u realitiju, tako da po tome sudići je ona časnija, moralnija i devojka koja očigledno više poštuje sebe nego ja. Ja se izvinjavam, pošto je i tema i Miljana je gost, Ivan se obratio video linkom. Pa sad ako hoćeš, mogu pustim ili ne, ja ću, nije nikakav... Ajde, samo ne znam kako da izvedemo to da vidimo, ali šta se dešava na tom... Pa ne znam, on je, vidim tamburaše i vidim... Uskadarli je, to sam vidio. E, to ne znam. I vidim da nešto priča i ja mogu da pustim ako si ti saglasan sa tim, da čujemo, ako Miljana isto dozvoli da... Da, naravno. Evo, evo. Dobro, Ivan peva, veseli se. Evo, vidite ga. Slavi večeras, kaže. Željkov rođendan, da. Željkov rođendan. I pozdravio je sve u studiju, naravno. Šta kažeš ti, Miljana, za ovo? Da, naravno, svakom u čast, hvala puno na pozdravima, uzvraćam. Da, verujem da od 27. danas je 30. jul, verujem da slavi Željkov rođendan.
Sarkastična si, Ironić. Pa naravno da sam sarkastična, Darko, daj molim te. Hajde reci iskreno, šta misliš o ovome? Da li sad i ovim želi, što bi narod rekao, da se možda opere od nečega i da pokaže da je on brižan otac, a zapravo i nije toliko brižan i da ovo radi zapravo zarad možda publiciteta, medije i da bi narod video eto da se on veseli sad u kafani zbog svog sina? Darko, meni je... Jao, Bože, gospode. Darko, meni je ovo presmešno. Ja koja ga najviše na svetu volim i koja sam u majka ne slavim rođendan treći dan. Slavila sam 26. Počela je muzika od 10. Pošto 27. počinje u 12. Daj, molim te, gluposti hvatanje na patetiku. Ne bih da rekao da se, jer šta god da kažem, a ja sam bez dlaka na jeziku i iskrena sam, i onda će on pomisliti da čujem. A kad je Miljana Kulić bila osoba koja ćuti, koja trpi neke stvari u sebi ili koja govori nešto što ne misli zapravo? Pa sad sam u takvoj poziciji da ćutim i trpim zbog Željka, da bi Željko imao komunikaciju sa njim. Pa dobro, i ovim što govoriš zapravo si rekla mnogo toga. Rekla sam ti, Darko, zaista šta mislim, ne želim jednostavno šta me boli, šta mi smeta, šta me tišti, o čemu razmišljam. Ovo su budalaštine, da slavi 30. jula i dalje Željko hoće da... A šta ti misliš, Miljana, zbog čega je to? On ima potrebu da nam pošalje snimak, on zna da ti sad ovde gostuješ, zna da smo mi u studiju, zbog čega on sad ima potrebu u kafani u Skadali da kaže, ej, ajde da se snimim, da pošaljem njima, da oni to puste u emisiju, da li da bi izazvao tvoju reakciju ili da bi negde skupio još neki poen kod naroda? Ne da bi izazvao moju reakciju, nego da bi skupio poene i smatram, Darko, iskreno da ti kažem da će Željkovo, nažalost, daj Bože da grešim i da lupetam gluposti. Moje mišljenje je da, dok traje narod pita što je Dragić rekao za neke veze, ljubavne parove, da će, nažalost, dok je u medijskoj pažnji, Ivan da ima komunikaciju do tada sa nama i sa Željkom, posle će reći uvredila me Miljana, ne idem tamo zbog Ane, kao pre zbog Tijane, i da će to, nažalost, Željkovu i moju, naravno, ja sam Željkova majka, da se završi, da jednostavno on je zainteresovan i to je pokazao. Čekaj, ti vidiš sada na osnovu nekih stvari, situacija, na osnovu vaših razgovora, dogovora oko toga kad ćeš doći, kad ćeš vidjeti dete? Ništa, on i ja nismo dogovarali. On je došao jednom posle realitija. Jel vidiš već sada tu nezainteresovanost? Kažem ti, on je došao jednom posle realitija kada je pošao za Leskovac, vratio je, kako on kaže, i u povratku nije svratio, prolazio je kroz Niš i došao je za Željkov rođendan. Ali bilo je deti kod njega u Beogradu i Jelene, zar ne? Ja sam ga dobila, da. Pitala sam Željka da li hoćeš kod tate, jer meni je puno srce kad Željko izgovara tata i srećena sam zbog njega što konačno izgovara tu reč, jer znam kako je u vrtiću kad dođu očevi po decu i kako gledaju svoje očeve i drago mi je da on ima tu svest da ima oca. Tako je, upravo to. Šta si me pitao? Ne mislim da je iskreno sa Ivanove strane. I plašim se toga. Plašim se da će Željko da se veže za njega, kao što priča moj tata Ivan, moj tata Ivan. I da će doći do toga da Ivan više ne dolazi. Eto su traume za decu. Kad jednostavno upoznaju svog roditelja i vežu se i odjednog gde mi je tata i Miljana će opet morati, daj Bože da grešim, da priča, radi, ne može sada, bukvalno da lažem dete. I onda posle ne znam da li ću moći da oprostim sebi, što sam uopšte i dozvolila to, ali Željku sreću ne bih nikada mogla da uskratim i nikada ne bih mogla da budem takav čovjek da Ivanu kažem kad je izrazio želju da dođe ili da vidi Željka, da mu to ne dozvoli. A šta ti kažu majka i otac? Jel dele tvoje mišljenje? Jel imaju slične prognoze kada je ta stvar u pitanju? Pričamo, mi komentarišamo i delimo svi, apsolutno, delimo svi isto mišljenje, jer, kažem ti, nije namenski došao, Niš svratio je, u povratku nije svratio, sramota je da kažem da otac svraća da vidi dete, kada je krenuo za Leskovac i došao je na taj Željkov rođendan, bio je 3,5 sata i otišao, tako da... Ovo je, Miljana, u pravu da negde pružiš detetu u startu i mislim da je ta neraskidiva ljubav između oca i sina, bez obzira na
na porodične odnose i to. I prvi bih ja osudio, ne samo osudio, ne bi mogao da mi bude, da kažem, ni poznanik, ni prijatelj. Ako bi prestao da bi... Evo sad javno kažem, kada bi bilo šta uradio po tom pitanju, da ne viđe svoje dete ili da, što kažem, ne nađe bilo koji razlog, ne bi mogao da bude moj prijatelj. Čak ni ono, da se vidim ili da bude, ni poznanika, kamal, čak šta više. A šta predviđaš ti? Eto, mnogo se priča o tome i on kad je tu i gledalci ga pitaju, pa okej, i neki čak kažu, pa ti sad viđaš sina baš zbog emisija, baš zbog portala, baš zato što ste u žiži javnosti, toga si svestan, a vidjet ćemo za 5 meseci ili za 2-3 godine. I Ivan se onako, kada mu se na taj način to kaže i dovede u pitanje, on se naljuti, kaže, e pa vidjet ćete, ja sad viđam svog sina, pa sad opet ne valja. Da. A nije valjalo nikad, mislim da je vreme, ga nisam viđao. Mislim da je vreme najbolji pokazatelj. Ono što se desilo u Zadruzi 60 je stvarno najlepše nešto što se desilo, po mom mišljenju. Tako je, to je nešto što svima, bez obzira da bi ono porodicu ili ne, nešto što je svima nama srca onako razgalilo i dušu. I jednostavno taj njihov susret, pa i naravno Miljane kao majke, što kaže da ima svog oca, kao što i ostali što ona gleda, da roditelji dolaze po decu. Ali dobro, takva je situacija i ti moraš prihvatiš takvu situaciju. E, opet kažem da će vreme da pokaže da li u stvari on taj, moram da kažem ružnu reč, monstrum koji će da zbog nekog razloga, što ja lično mislim da neće, da prekine odnos, ali vreme će pokaže, mislim da je suludo da nađe bilo koji razlog da posveti vreme koje može svom sinu. Postavlja se još jedno pitanje, da li su Miljane sumnje i strahovi u ovom trenutku opravdani ili ne? E pa to je suština, ali nemamo na to, ona kao majka će sve isto da da, naravno, ona ga, znači, od prvog dana se brine za njega i ona i Marija i cijela porodica, nema tu šta, ali on je prihvatio tu grešku koju je imao da nije od prvog dana i dolazio, bili su tu raznorazne suglasice između njih, e sada Miljana ima prava da sumnja. I da kaže... Poučena pređešnjim iskustvom. Poučena, da kaže, ej, slušaj, ili možda po nekom njenom mišljenju kao majka, što je sad malo pre pričala, pa ja sam mislila da bi ti možda i trebao da me nešto pitaš, opet je to naše zajedničko dete. I da ona kao majka nešto i ne možemo to da je zamerimo. Znaš, negde je to setljiva tema. Ali ti da pitanja, što mu nisi tad rekla, Ivane, pa jel realno da me nisi pitao da li treba da pomogniš, da učestvuješ u tom rođendanu ili da... Ili nisi jednostavno želala tog dana da uopšte kvariš? Nisam želala tog dana uopšte energiju atmosferu, da kvarim energiju atmosferu, da se raspravljam. Ali ti je ostalo tu u glavi, u srcu, kao nešto što, eto, te tišti, nešto što te mori. Nešto što me je zasmetalo, da. Ivane, kako ti komentarišeš ovo? Pa evo, Ivan je pozdravio sve nas u studiju, drago mi je zbog toga, pozdravljam i ja njega. Nadam se da se opametio, da mu je stvarno stalo do Željka, što je rekao Mikica u pravu, vrijeme će sve pokazati da li mu je stalo do njega ili ne, da li ovo radi samo zbog realitija i zbog fanova publike ili šta već. Ako nastavi da kontaktira Miljanu, da se raspituje o Željku, dođe da ga vidi i obiđe, Željko bude malo kod njega, onda možemo reći da se Ivan promijenio i svaka mu čast. I treba da zaslužuje to dijete da ima. Posle izvjesnog vremena možemo da kažemo da je taj njihov spoj i konekcija u Zadruzi 6 stvarno bilo uspješno. Jeste i vidimo stvarno ogromne promjene kod Ivana. Možda je ovo bilo njegovo najbolje učešće ove sezone, iako smo on i ja tamo dosta ratovali, ali sjetimo se kakav je on prije bio reality učesnik. Nije nešto ove godine niti provocirao, bio je stvarno dosta realan i iskren, mogu reći i objektivan. Tako da se nadam da će sada stvarno pružiti svu pažnju Željku koja mu je potrebna od svog oca. Samo bih htio da postavim Miljani pitanje, pošto vidim da je stvarno sad teško kada se priča o Željku i o Ivanu. Da li te Ivan sad možda malo češće zove, pitate kako je on, kako si ti, da mu pošalješ njegove neke slike, snimke. Znaš, da vidiš neku zainteresovanost. Da ga zove na video call, da priča. Da, tako je, pošto sad je sve to moguće, ne mora da dođe, možete nešto i preko telefona. Da, ja ga zovem i redovno napišem i redovno pitam Željka ili hoćeš da pozovemo tatu, da vidimo gde je tata, šta radi i pozovem ga, ja njega. Ili se javi, Iva? Javi se, da. Ali vjerovatno bi voljela da on više bude zainteresovan, da on tebe zove i zato si vjerovatno još uvijek tako sumnjičava. Da. A čekaj, ajde sad, vrata, nisi brala koliko puta, odnosno koliko često Ivan pozove tebi ili Mariju i kaže, e, gde je Željko, šta radi, kako, hoću da ga vidim, hoću da ga čujem. Dva možda puta. Od kada je izašao iz Zadruge? Od kako je izašao iz Zadruge. Da je sam prvi nazvao? Da. To je realno malo. Za svoje dijete to je malo. Moj mišljenje. Jer je već skoro prošlo 2 mjeseca od kada smo mi izašli. Pa nije dva. Pa skoro. Jer ovo kraj jula, mi smo izašli 9. juna. Gledaj, ne branim stvarno Ivana, evo tu je Miljana. Za 10 dana bit će zapravo 2 meseca. Darko, ne branim uopšte, Ivana gledam negde, roditeljem sam 3 dece. I često kada dođe do toga da se ljudi razvedu ili da kažem da su razdvojeni roditelji, treba spustiti, obe strane treba tu negde da nađu taj balans i ne treba meriti.
Ja sad pričam realno, sad da li je on nazvao dva puta ili tri puta ili pet puta. Bitno je da on i da Željko osjeti tu ljubav svog oca i da postoji taj kontakt. Dobro, svakako je pomak veliki, naravno, odnosno ono što ali je vidi, nemam sporno da će Miljana više i ona i do sada više kao majka. Pa gde su moje deca, gde sam ja po svijetu ili idem da pevam? Bili smo u Srbiji, u Kanadi. Moja žena više 80% vremena provodi sa mojim decom nego ja. Ali dobro, ja odnosim jedan drugi i veći teret od nje, a ona na neku drugu stranu. E sad ovdje bili specifični. Dobro, evo, upravo hoću da kažem. Pa upravo hoću da kažem, Miljani, svaka čast. On je stvarno 4 godine nije se javljao, pusti da li si prijavljen, nisi ili si upisan ili nisi. Pa moje dete, pa ja idem, pa razbijam sve ograde, preskačem, nema, ja sam, ja pričam iskreno. I ona je podnela mnogo veći teret nego Ivan. I dan danas ga podnosi. Ali smo napravili veliki pomak sa ovim tim spajanjem, naravno. I sad hoću da kažem da ne treba gledati, znaš, da tražim, ne Miljana, pričam moje mišljenje. Neku dlaku, ja eto dalje, što kaže Ivan, znaš, generalno malo, e, ako je otišao i bio, pa ako je bio i za rođendan, znaš, e sad ovo što Miljana priča, opet ide na bolje. Naravno da ide na bolje. Sad, Miljana ima neke zamerke, ja je razumem, i ona to treba s njim da reši i da kaže, slušaj, i da je kaže, ko što je sad rekla u emisiji, slušaj, mislim da bi trebalo opet malo da neke stvari, to što ona njemu zamera, da kaže. On ima svoj neki drugi život sa nekom drugom ženom, ona je nastavila da se bori i dalje sa svojim porodicom Željko, ima isto tako svog partnera, znaš, negde da normalno, civilizovano nađu neki zajednički jezik. Iskreno i otvoreno popričaju o svemu. Jasno. Pa verujem da će popričati svakako posle ove emisije i kada Ivan bude verovatno čuo i šta je Miljana pričala o ovoj emisiji, o njemu i o tom odnosu, ali dobro, tu smo naravno da sve to ispratimo. Hajde da čujemo koje vi pitanje imate za Miljanu Mikicu i Ivana Dragića. Dobroveče. Hvala, dobroveče.